najbliže rečeno bolestan. Znači, to se zna da je bolestan i problematičan tip. I tu su bile stalno neke svađe, on se najviše s njim svađao. I eto, do čega je to došlo. Tačno da su mu žene i deca u sigurnoj kući da ih je maltretirao? Jeste, jeste. To ima sigurno godinu dana kako je ono otišlo od njega, jer je on bolestan čovek, nenormalno jednostavno, eto, vidi se. U kom smislu maltretirao roditelje i žene? Tu razbija po kuću, lomi, dere se, svašta. Pa on je privođen 100 puta najmanje, ali džaban policija ga privede, sudija ga pusti. Znači, to se zna, ali sudije... Ne, tu je tišina 2-3 dana, to se nije desilo noćas, to se desilo možda pre neki dan. On ih nema 5 dana. Pa da li vi mislite da bismo mi dozvolili, pa mi bi ubili bi ga, bi ga vezali, mi bi ne bi dozvolili. Ali on ih nema 5 dana. Niko nije... Ti si mi rekla da je slovena pustela. Pa pretpostavila sam. On ima preko 50 prijava i pustali su ga. I znali su, znači, šta radi. I moj otac je čak upozoravao gore. Uradite nešto, napravit će ubistvo, nešto... Ne znam, da li je naš zakon takav, šta je, ja ne znam. Dolazila je i hitna i milicija su zvali. Nisu hteli da ga odvedu, on nema indikacije da ga zatvore.